Državni sekretar Ministarstva unutrašnje i spoljne trgovine i telekomunikacija Stefan Lazarević je ocenio i da servis elektronske uprave omogućava da država bude efikasna i da pruža pouzdane servise svojim građanima. Kako je objasnio, jedna od najvećih kočnica razvoja elektronskog poslovanja jeste nemogućnost funkcionisanja elektronskih faktura, za koje je neophodno promeniti zakon o računovodstvu. Elektronska uprava treba da predstavlja suštinski deo reforme javne uprave i meni je veoma drago da je to prepoznato od ministarstva koje se bave reformom javne uprave kao jedna ključna stvar u reformi i funkcionisanju državne uprave. Predstavnica Svetske banke Svetlana Vukanović je kazala da investicije u elektronsku upravu značajno mogu da povećaju efikasnost i transparentnost javne uprave. Nadam se da će ovaj projekat dati vetar u leđa. Mi verujemo da u investicijama u elektronskoj upravi, koje su relativno male, značajno može da se poveća efikasnost i transparentnost rada uprave. I nadam se da će ovaj projekat dati vetar u leđa i osnovu da se što više primenjuje elektronska uprava i olakša život građana, ali i vaš život, mislim, i vaš rad. Na završnoj konferenciji projekta Jačanje institucionalnih kapaciteta za e-upravu u Srbiji učešće su uzeli i predstavnici grada Novog Pazara, koji nastoje da ovdašnja elektronska uprava bude što funkcionalnija, kako bi građani što lakše putem interneta došli do potrebnih dokumenata i informacija.